Ove godine uradili smo pojedinačno kao jedna klinika najveći broj transplantacija bubrega u Srbiji, što je već jedan značajan podatak. Takođe urađeno je oko 50 kardiohiruških intervencija i više od 500 intervencija što se tiče vaskularne hirurgije. Naredne godine očekujemo da ovaj broj operisanih bude još veći, jer trenutno naš glavni problem je opremanje opremom intenzivne nege. Trenutno imamo 5 kreveta u intenzivnoj nezi, što je, ajde da kažem, usko grlo na našoj klinici, a kapacitet je 10 kreveta. Tako da se nadamo da ćemo u narednih godinu dana, ajde da kažem, na trogodišnjicu otvaranja naše klinike imati kliniku opremljenu u potpunosti i da će klinika raditi punim kapacitetom.